Naš naredni gost je lider srpske desnice, gospodin Miša Vacić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. I gospodin Goran Davidović. Dobro jutro. Goran Davidović, evo ovakvi su naslovi novinama. Cirer se vratio u Srbiju. Ultra desničari ga podržali. Goran Davidović je 11 godina bežao od suda. Sramotno je oslobođen, a sada hoće i na izbore. Evo, to su naslovi. A mi ovdje u ovoj emisiji najviše volimo da zovemo ljude koji su u bekstvu, koji su u problemima, koji se kriju od raznih organa manje, gonjenja i da im pružamo zaštitu, jer ovo je sigurna kuća za sve unesrećene. Je tako? Jatak. Jatak svakoga, čak i Ratka Mladića. To je čast uvek bila. Da, ali evo, nisam uvađen. E sad. E sad, odakle krenuti i gde završiti? Evo, ti si preglaše, prvo, ko je tebi dao Nadi Makfirer? I da li je to njegov Nadi? Ne, naravno da nije. 2005. godine, kad se desio onaj incident na fakultetu sa Milenkom Perovićem, onda je tamo bio prisutan Dinko Gruhonjić, koji je, da li on, da li Robert Vinzi. I sad je nešto, on je neki... Dobro, on je uvijek prisutan, ali tamo je bio prisutan... On je prisutni građani šta god se dešava u Srbiji. On je persona non grata, on je... Evo, sad je neku prijavu podneo, možda sam da dajem iskaz. Aha, da. Ili Dinko. Ne vezano za taj nadimak kao nešto mnogo ljude zanima. Jednostavno to je tada prvi put se pojavilo u građanskom listu, koji ne postoji više. I onda su svi preuzeli, bilo mi interesantno i to... Kao Firer iz našeg... Pa to je diskredituje ličnost, odmah te smatraju budalom i to se njima svidelo jako i to jednostavno se tako zakači. Ali u suštini ja sam tad još shvatio da to možda bude problem i tužio sam tada građanski list. Što su napisali da si Firer? Jer moraš početi od prvog. Ne mogu ja sad tužim Blic, Blic će reći čuli smo od ovog, skup je to sport. Tužiti medije je veoma skup sport. I šta si dobio? Dobio sam šipak. Građanski list više ne postoji. Taj list više ne postoji. Da li je tebe uvredilo što ste prozvali Firerom? Evo ovdje, šta se tu zapravo desilo? Ne, ovo nema veze sa mnom, ovo je nešto kasnije bilo. Ovo je na Filozofskom u Novom... Ne, ovo je napad na Čedu Antića i Peđu Manja. To je u Beogradu, to nema veze sa mnom. To nema. Nema veze sa mnom. Ali imamo tvoj snimak, bit će i tvoj. A, dobro. 2005. znači bio Dinko Gruhonjić prisutan, on je prvi to plasirao i to... Čekaj, kakva je to tribina bila? Tu je bio Milenko Perović, koji je... jedan zanimljiv lik, sociolog, marksista. Ja sam recimo njemu tada u žaru neke diskusije rekao i Đuka Đukanovića i zbog toga sam dobio krivičnu prijavu za nacionalnu mržnju. Šta je ovo sada? Ovo ti organizuješ demonstracije neke? Ne, ovo je antifašistička takozvana kolona. Koji su nas napali i na kraju iz njihove kolone su uhapšena dvojica, a vamo iz restorana su uhapšeni skoro svi i za to se vodio postupak 11 godina. Za ovo? Su pokušali mene da... Za te nerede. Čekaj, ovo su kordoni policije koji vas razvađaju. Da, recimo, oni su tu prolazili, a mi smo... Gde je ovo? Ispred doma Jana negde? To je, da, restoran, pivnica. Da, dom Jana, da. Da, dom Jana. I oni su tu prvi napali, ja sam podao i tada krivičnu prijavu. Čekaj, gde ste vi bili, u pivnici ili... U pivnici, u pivnici. Čekaj, vi sedite i pijete pivo. Pa ja sam tu ručao. I pravite krivična dela. Ja sam tu ručao, dao sam intervju, Kristjan Verschut, poznato je ime, austrijski dopisnik, veoma fin čovjek. Njemu sam dao tada intervju i onda sam... Došao je kordon policije, tu je trebalo da prođe njihova kolona, mi nismo njih čekali. Oni su demonstrirali protiv vas, fašisti, ugrožavate slobode, govorilo se da su oni Evropa, a da ste vi zastarele snage. Da. Zapravo, pojenta je u tome da su oni izazvali tada incident, izazvali fizički sukob. Čekaj, jeste vi njih napali ili oni vas? Ne, oni prvi. I to postoji u apsolutno svim sudskim spisima. I ja sam podnio krivičnu prijavu s kojom su u tužilaštvu igrali tada košarku, vjerovatno. I tada je povređen je češki jedan reporter sa naše strane odgrade, povređen je još jedan čovjek sa naše strane odgrade. Letele su kamenice, naravno, i ovi su momci uzvraćali s ove strane. I tad sam ja prekršajno oslobođen, ne osuđen, kako piše Blic juče, nego, pošto njima je svejedno, oslobođeno, osuđen, njima to je mala razlika. Krenula je kampanja protiv tebe, da si ti fašista, da imaš svoju falangu koja hoće da strelja đake u Novom Sadu, sve proevropske. Ovo je jedan tekst, pa samo recite šta ovdje tačno šta nije. Nakon poništavanja presude za izazivanje verske, rasne i nacionalne mržnje, lider zabanjenog neonacističkog nacionalnog stroja Goran Davidović vratio se u Srbiju i najavljuje političko delovanje. I da se ti skrivao od srpskog pravosuđa u Italiji. Idemo redom, pošto imamo previše. Zato vas i pitam. Nakon poništavanja presude za izazivanje verske, rasne i nacionalne mržnje. Presuda je poništena od apelacionog suda jer su ljudi shvatili da ne može to više tako. Za isto delo za koji se osnovu? Da, ne mogu da odgovaram za isto delo. Znači, to postoji Evropska konvencija o ljudskim pravima i osnovnim slobodama, u protokolu 7 to potvrđuje. Naše pravosuđe sad se usklađuje s tim. Ustavni sud je 2014. doneo odluku da ne može, ako je činjenično isti događaj, da ne može da se odgovara i prekršno i krivično. Za isto. Ako ne konzumira neko drugo krivično delo. Sad to je dosta pravno komplikovana priča. Mnogi advokati su me gledali belo kad sam ja to njima govorio, ja sam gurao tu priču i samo da kažem i Ustav naš u članu 34 o tome govori. Ja sam oslobođen. Čekaj, ti si njega branio i kad je bio u bekstvu i kad je ovdje satanizovan, ti si uvek bio na njegovoj strani. I ti si obećao da kad bude na slobodi u Srbiji da će doći u ovu emisiju i evo, posle 11 godina si ga došao. 11 godina čekao. Znaš da ja držim reč, a druga stvar, ti si retak čovjek koji je mene branio, a ja sam neko ko obično brani uvek. Sad sam baš gospodinu Davidoviću rekao, kad smo ulazili u televiziju, rekao ne brin se, ovdje ima voda, nije kava. Ima i da se pojede. Nije na N1. Evo može da se pojede sve. Pošto sam sam bio često žrtvo progona režima, uvek sam imao simpatiju i prema drugim ljudima koji su progonjeni, bez obzira da li se mi programski slagali, ne slagali. A da li si ti poznavao, Goran? Mi smo se upoznali na slavi obraza, tako je, 2005. ili 2006. čini mi se. Ja sam tad bio 1389, on je bio nacionalni stroj, ali to su bile dve odvojene organizacije. Znači, govorilo se da je nacionalni stroj jedna fašistička organizacija, da vi streljate ljude, da pretite, da... Nacionalni stroj zapravo nikad nije bila organizacija, to je više jedan mit. Znači, organizacija nije imala članstvo. Kažu to zabranjeni neonacistički nacionalni stroj. Da, Ustavni sud je zabranio nešto što ne postoji, što nije ni registrovano, što nije imao neku organizacijonu strukturu da bude zabranjeno. Praktično nije postao. Osim što ste vi napadali, ste vi nekog napali. Osim što ste ušli na toj tribini. Ko je taj Milenko Perović? Samo još da objasnim ovo za bekstvo. Znači, ja nisam bio u bekstvu. Zato što sam ja sudu poslao svoju adresu, meni su stizale čak i za ovaj posljednji slučaj. Kada ste skrivali više od decenije. Stizali su mi pozivi, nisam ja odlagao, 7-8 sudija je promenjeno, kad se promeni sudija to je procedura. Jer ja sam sve vreme pokušavao da im svojim podnescima kažem i dokažem da je to suđenje nezakonito i ne treba što se vodi, treba se prekine i da se... Dobro, ali Dinko Gruhonjić i Bodrožić su širili priče da se kriješ u Trstu, u kandžama evropskih fašista, da te fašisti izdržavaju, da te spremaju za neku veliku akciju. Radim pošteno, hranim 3 dece. 2 dece mi se rodilo u Trstu, u izbeglištvu, da kažem. Jesi se oženio Italijanku? Ne, Srpkinju. Srpkinju? Srpkinju. Ne preporučujem nikom da se ženi Italijanku. Dobro, nisu Italijanke, su lepotice. Jesu lepotice, ali ipak. Dobro, dobro. I sad, da li su tebe krili fašisti u Italiji? Ne, ja se nisam krio uopšte. Znači, adresa je bila moja poznata svima i čak i u Višem sudu u Novom Sadu. Znači, nije postalo. Ti si ostavio adresu, ja? Ostao sam adresu i stizali su mi pozivi za suđenje. Ja sam htio da dođem na suđenje, dok nije došlo do toga da su oni jednostavno moje podneske odbijali i da jednostavno to suđenje bilo nezakonito. Šta će ono nezakonito suđenje? Nema potrebe za... Dobro, oni su tebe hteli da pošalju na dugogodišnju robiju, da međuvremenu o tebi pišu sve najgore, da si ti opasnost po državu Srbiju i govorilo se da si ti kao fašistička snaga pretnja ulasku Srbije u Evropu. I da šaljete ekstremističke poruke. I da, jesi ti pretio nekom nešto. širite, promovišite ksenofobiju i ultranacionalizam? Ne, nikad. Jesi pretio Dinku Gruhonjiću? Ne, to je još jedna laž na N1. Znači, mi smo imali, on je imao privatnu tužbu za uvrede, za duševne boli. Ti si njih za uvrede tužio? Ne, ne, Dinko je tužio mene za duševne bolove, ili kako se već to kaže, za moju knjizu, pošto sam spominjao u knjizi kao Sabahudina, zbog toga se to... Čekaj, ti si razotkrio njegovo ime? Ne, ja sam samo citirao njegove kolege novinare koji su ga zvali Sabahudin. Osprdno, verovatno. Ne znam ja da li on... On je dokazao da je Dinko. Ne, neka bude šta hoće. On je Dinko. Neka Dinko, mi ne pravimo pitanje, nek bude šta hoće. A Milenko Perović je... Ja bih voleo da pojasne šta je ultranacionalizam. Evo, kako ti to doživljavaš? Kako širimo ultranacionalizam? Čekaj, tebe su optuživali da si fašista, nacionalista. Evo sad... I osudili su vas novi kada ste poželjeli dobrodošli Goranu u Srbiju na Twitteru. Da, možda je to govor mržnje što smo... Čekaj, ti si rekao njemu dobrodošao u Srbiju. To je krivično delo i... Govor mržnje. Krivično delo dobrodošlice. Šta je promocija ksenofobije i ultranacionalizma? I koje su to ekstremističke poruke koje vi šaljete? Ne znam, ja bih voleo da mi se citira jedna. Evo, juče sam gledao Ucak nedelje i oni govore ovo je Srbija strašno, sad će u parlament uđu, kaže, Firer i Miša Vacić i od parlamenta će napraviti fašističku falangu. Da si slušao juče šta su rekao? Nisam, stvarno. To možeš želiti da bacate ljude u vodu, da ih lavite, da ih terate, možda je to... Da bacate u Dunav. Nikad u životu nisam pustio taj kanal da ima te emisije. Čekaj, ti si pasionir, pa dobro, ti si gostao na N1, šta sad? Jesam, ali taj Utisak nedelje valjda na nekom drugom kanalu. Nisi se pospravili, da. Dobro, to je Nova S. Nova S. Kažem. S obzirom da volim da koristim i Telekom Srbiju ko mobilni operator i ko... Kablovski operator, ne imam tu Novu S, a nemam ni N1, jesam gostovo i rado bi se odazvao svima. Gostovao sam i u Insajderima B92, to nije sporno, ali ih ne gledam. A otkad je Minja Miletić na Trudničkom, mene ta televizija apsolutno ne interesuje, niti gledam, niti me zanima. Poenta je da su oni poveli jednu strašnu kampanju, što je dobro, jer suprotno ti ne bi pozvao da gostujemo ovde. Aha, dakle, nima razne vašoj promociji. Da niste napadnuti, ne treba vam ja. Ja samo napadnute zove. Juče smo, žao mi je što sad ovde nemamo primjerak, bili na naslovnoj strani Blica i potom na naredne dve unutra, preko cele dve strane, 5 nekakvih analitičara, direktora, svačega. Da, ali oni svi objašnjavaju da mi nećemo preći cenzus, svako na svoj način, ali to je zaključak. Ne znam zašto se onda bave nama. Evo, stiže. Svaka čast za režim. Evo, vidite. Evo, ekstremna desnica ponovo preti, evo. Pri tome ja nisam ni najavio nikakav izlazak na izbore. Čekaj, evo Katarina, ko kaže ljudi da vide? Moja kamera je uključena. Sve su uključene. Pa ništa, samo da kažem građanima Srbije, ne bojite se, ne dolazi fašizam, neću učestvati na izborima, neću ovi, kako se nazivaju, građani demokrate, neću... Evo, tu ste vi sa Šešeljom. Neću im uzeti glasove, neću im sedeti u Skupštini ove godine, možda neki drugi put. Tako da se ne plaše. Evo ovako, da pročitam. Povratak lidera Nacionalnog srpskog fronta Gorana Davidovića, Firera i njegova najava učešća na sledećim izborima jasno je upozorenje da bi na predstojećim izborima ekstremni desničari želeli da iskoriste najavljeni bojkot opozicije. Sve veći broj ispada ultradesničara koji najavljuju izlazak na izbore. Vi pretite. Ekstremna desnica ponovo preti. Kome vi preti? To je sve sloboda štampe. Čekaj, tebe uvredi ovako. Piščeva sloboda. Samo je problem što su napisali da sam osuđen, a ja sam oslobođen. Mala je razlika. Pa dobro. Pošto su oni neznalice, moguće da je greška, ali će morati ispraviti. Čekaj, tu piše da vi nemate šanse da uđete u parlament. Evo, ja sam juče izbrojao, znači, 5 ljudi se... Na dve strane bavi, to je taj tekst. To su svi analitičari, mislioci, filozofi. Sad ćemo ih i prozvati, sami su se tu... Ne, pošto su, imaju imena i prezimena, slobodno. Docent na Fakultetu političkih nauka Boban Stojanović, Bojan Klačar iz CESID-a, onda politički analitičar Cvetin Milojević, onda Vladimir Pejk, direktor... Cvetin Milojević. Da. Svi oni u glas kažu desnica neće preći. A što ste vi opasno za nas unutra? Zašto na dve strane oni ubeđuju narod da nećemo preći? Ako nećemo preći cenzus... Ali evo, Bojan Klačar kaže cenzus od 3% na lokalnim izborima znači da vi možete sa par stotina glasova da postanete deo lokalnog parlamenta. Ovo je jako zanimljivo što si rekao. To je takvo omalovažavanje građana. Par stotina glasova. Pa nije... lako u malom mestu dobiti par stotina glasova, mnogo lakše je... Ne, oni misle na Medveđu gde si ti ušao. Evo, zato ovde i piše opomena iz Medveđe. I onda sami sebi uskaču u usta, kažu tamo je godinama SPS ubedljivo imao najveću podršku, a pred prošle lokalne izbore samostalno nisu mogli da skupe ni 200 glasova, pa su morali da prave koaliciju s SNS. S druge strane, srpska desnica samostalno je prešla cenzus od 5%. Znači, ako jedan SPS ne može sam da skupi, a ja ću sad da vam otkrivam još nešto. Ovi što pozivaju na bojkot su svojevremeno pokušali da izađu u Medveđi na izbore i došli su do 40 potpisa i onda su proglasili bojkot. Dobro, a tebe su napadali da imaš više džipova nego glasova u Medveđi. Da su džipovi glasa. Što ste vi kritičniji prema opoziciji nego prema vlasti? To vam se stavlja kao zamerka. Zato što je, prvo ja sam opozicija, po mom viđenju liberalni taj proamerički deo, pro-NATO deo opozicije je veća opasnost. To je prethodni režim, to je režim koji je hapsio srpske nacionaliste, koji je hapsio naše heroje, koji je uništavao vojsku, koji je ovu zemlju zadužio, preduzeća pljačkaškim privatizacijama dao u bescenje. A trenutna vlast ima nešto dobro, nešto loše. To što je loše ja vrlo oštro napadam, pogotovo korupciju na lokalu, napadam to što i dalje postoje gej parad. Znači, ja sam veliki kritičar. Ali evo, kaže da imaš opasne poruke o vakcinama, ja se nikad nisam izjasnio. Zemlju, strepnje ljudi. Jesi ti protiv vakcina? Tu može da piše, brate, da imam i krila. Znači, to i rogove, da sam džavo. Znači, to je sve nebuloza. Poenta je, ja nikad nisam pričao o vakcinama, kao što sam njemu rekao dobrodošao u Srbiju, tako sam i gospođi Jovani koja se bori za da se ljudi informišu o tome. Ne da se ne vakcinišu, nego informišu. U par navrata, kad je bila na meti linča ovih liberalnih medija, isto pružio podršku, jer kao što sam rekao, svako ko je napadnut od strane agenture, ja volim da solidarišem sa njim, jer sam i sam često bio napadnut. Samo da završim taj odgovor. Ja pohvalim ono što je dobro. Normalno da je dobar autoput. A njima, ako se ne dopada, mogu da idu makadamskim putem, pa putuju 4 sata. Ja pohvalim kad se naoružava naša zemlja. To je nešto što treba svako da pohvali. Tako isto kritikujem. A što sam oštriji prema opoziciji? Pa zato što je ta opozicija najveće zlo koje postoji u Srbiji, koje nikada više ne sme da se vrati. Mi možemo da pričamo o tome ko će umesto SNS-a da dođe. Dođe srpska desnica, da dođe bilo ko, ali nikada se više Savez za Srbiju ne sme vratiti. Veliko poštovanje, ovdje imamo čoveka koji nije 11 godina mogo da govori. Molim te. Mogli sad bolesno sam mogo. Dobre, ali evo, da ćeš ti da tužiš za ono šta su o tebi širili 11 godina? Govorilo se da si ti nešto najgore fašista, da pretiš istrebljenjem. To je njihov manir i onda se kriju i za... Šta je najgore što si o sebi pročitao? Poslaničkih imuniteta. Jer sam ja tužio. Teško je, svašta sam pročitao, ne znam, teško je napraviti to. Da li si nekog ubio? Nisam. Da li si nekog prebio? Ne. Šta si ti na ovoj tribini uradio? Nisam nikog, nisam ni jednu... Jesi uništio neko preduzeće? Nisam. Svoje. Uništio sam svoje privatno preduzeće, to sam uradio. Dobro, jesi ukrao nešto veliko? Ne, sebe. Sebe samo. Poenta je sa medijima da... Vi znate da neko ovo pročitam, smatraju da ste vi zlo koje hoda uliča. U tom tekstu je jedino problem što su napisali da sam osuđen, a ne oslobođen i to će ići svojim putem. Ja kad sam bio u Trstu, teško je bilo organizovati sve te neke advokate, ja kao oštećeni bi trebalo se pojaviti. Čekaj, ti si pušten, nek prišli šta hoće. Ima i to, ne možete za svakim psom bacati kamen. Čekaj, kad si bio u Trstu, jesi ti verovao da će se vratiti, da će kad tad presuda protiv tebe biti... Ja sam otišao godinu dana, jer nisam mislio da ću ja ostati toliko dugo. Koliko si mislio da ćeš ostati? Godinu dana. Mislio sam ovdje malo vidim u Evropu, malo da vidim šta će s poslom, šta će sa svojim životom. Čekaj, oni su govorili da si Evropa, a ti si živeo u Evropi. Trst je naš. Čekaj, ti si živeo, a oni su govorili... Trst je geografski na Balkanu, a Novi Sad geografski nije na Balkanu. Ja sam zapravo otišao na Balkan tako što sam živio u Trstu iz Novog Sada. Novi Sad nije geografski gleda, politički. Čekaj, oni su zamerali Evropi što je u Evropi fašizam dozvoljen. I tebe su smatrali da si deo tih desnih snaga koje su opasnost i u Italiji, i u Nemačkoj, i u Austriji. Svuda te desničarske partije ili su na vlasti ili će uskoro doći na vlast, i Francuska, i svuda je to. Da, ja sam nekad davno bio sa Brunom Golišnem, koji je bio iz Nacionalnog fronta. Oni još nisu na vlasti. NPD u Nemačkoj, bio je u Dovojtu u Srbiji, mojim zaslugom u Skupštini, je ušao kao turista, niko nije teo da ga primi, iako je prosrpski orijentisan, da je bio... Ko je njega uveo? Boško Obradović? Ne, ušao kao turista. Nije teo niko da ga primi. Čekaj, ni Boško Obradović? Ne, ušao kao turista, ima posle neku tribinu posle i to je to. Tako da, trebali bi više da se povežemo baš sa tim ljudima koji su prosrpski orijentisani. A čekaj, onda napadaju, kaže, na šta liči, kaže, to što Srbe samo podržavaju fašisti u Evropi. I onda govore... Imali smo jednom Bugari na kojoj se podržavao u Skupštini, pocepao zastavu Kosova, Pavel Černe, moj veliki prijatelj, umro je, imao je srčani udar, on mi je bio prijatelj. Ja biram pažljivo svoje prijatelje. Bitno mi je da su prosrpski orijentisani. Čekaj, koliko ima prosrpski orijentisani političara u Evropi? Ne baš puno. Evo, koga si ti video? Nego nisu baš istaknuti. Pa je nabrao sam Golniša, Černeva... U Italiji, ko nas podržava? Nas je za vreme rata 90... I Salvini manje više. Meni je, kad spomenuo Forcanovu... Ali Massimo Fini je bio i ministar spoljnih poslova, njega su proglašali da je antifašista, da je fašista, da je Alessandra Mussolini, unuka Mussolinija... U Italiji se na fašizam gleda drugačije nego ovde. Ta reč je već izlizana... Ta reč se koristi... Čekaj, kad nekom kaže da je fašista, je ga uvredi ili ne? Pa Kalajić je imao i citirao Bukovskog da je to zapravo, kad to neko nazove fašistom od oponenata, znači da nema druge argumente i da si ti zapravo u pravu. Da nas polažeš nepobitnim argumentima. Ali ta reč je dosta postala izlina. Kalajić je, koji je bio moj najbolji prijatelj, govorio da su fašisti ljudi od stila, a da su levičari, primitivci... I da je za njega kompliment kad ga neko tako... Da, i on je uživao da izaziva ljude u Beogradu. Bio je čovjek veoma obrazovan. I jako smo mi bili dva sveta. On je čak tamo nekakvog ruskog predsjednika za amerikanistiku instituta išao da se izvinjava što sam ja dan ranije bio kod tog Rusa. Ja sam ga zavitlavao nešto, pun sam bio tog zapadnog naboja, bio sam oduševljen perestrojkom, Kalić je bio zgrožen Putinu i on je rekao o tom Rusu Jakovljevu da sam ja agent CIA. Izvinjamo se, kaže, oprostite, kaže, što vam pokvario večeru, kaže, ali ja sam na vašoj strani. Preuzeo je na sebe, to je prijatelj. Samo kažem, kad smo kod Italijana, Forca Nova koje je spomenuo i Goran, meni je bio Roberto Fiore gost u Srbiji i odmah je... Da li su oni fašisti? Dežurni kritičar Marinika Tepić napala to. Kako se uzme? Čekaj, su oni neofašisti, fašisti? Pa kako se uzme? Čekaj, oni su protiv migranta, protiv... Da. E sad, kako je izgledalo... To je legitimno biti protiv migranta. Kako je izgledalo gledati na ovu situaciju kod nas posljednjih 10 godina iz Trsta? Evo, sad, možda se nekad sa daljine bolje vidi... A Njegoš je, besmrtni Njegoš je tako to lepo definisao, ali ne kažem da sam ja sa strane bolje video, ali sa strane izgleda strašnije nego kad si u Srbiji. Neke stvari. Je li to moguće? Znam ljudi kad je bilo bombardovanje, kad su ga gledali sa strane, njima je to bilo dramatičnije, mi smo u bombardovanju imali neki relativno normalan život. Navikli smo. Oguglali. Čak smo i uživali za vreme bombardova. Imali koncerte, pevali na trgovima, branili mostove, družili se. Ali evo kad se vratio posle 11 godina. Kako ti danas izgleda Srbija? Ponovo su na javnoj sceni svi koji su tebe napadali tada. Da, uglavnom svi, da. A čekaj, šta si na toj tribini? To je bila jedna crnogorska tribina. Ja sam prvi, jedini čovjek na svetu koji je osuđen za nacionalnu mržnju prema crnogorcima. Čekaj, pa ti ćeš sad biti junak. Milenko Perović je na suđenju, znači oni su rekli da sam ga ja uvredio, sam mu rekao Đuka Đukanovića, kao njega teram iz Srbije kao crnogorca. I onda sam ja pitao na sudu da mu se postavi pitanje, ja kao optuženi, koje je on nacije, vere i rase. On mi je rekao, ja sam crnogorac, valjda bijele rase, ateista. I tako sam osuđen, što sam ga ja terao, navodno, kod Đukanovića. Čekaj, ti si isteran iz zemlje jer si uvredio crnogorca. A tako ispada. A ne crnogorca, nego autošovinisto-srpsko. Da li onda to verska rasna mržnja, širenje te mržnje? Čekaj, bi ti smeo da odeš u Crnogorcu? Ne. Ne, zato što 2015. godine su me tamo ne sudski, ali medijski optužili da sam ja organizovao nerede ispred Skupštine 2015. Naslovna strana Pobjede, naslovna strana Crnogorskog informa, SPS saopštenja, to se može izgooglati. Čekaj, da si ti organizovao pobunu? Da, samo zbog jednog mog tvita da sam te momke nazvao naši momci. To je kao, to je glupo. Jesi učestvovao u državnom udaru u Crnoj Gori? Da, ne. Nije ni postao državni udar u Crnoj Gori. Dobro, osuđeni su ljudi. A kad smo već kod Crne Gore, ovo je brojanica iz Ostroga koju sam dobio na poklon, tako da jako se ponosimo našim Srbima tamo u Crnoj Gori i volimo ih i eto baš... I velika podrška i pozdrav za Srbe u Crnoj Gori, da se ne daju svetinje, a samo da dodam, nek ljudi pogledaju ko je gospodin dotični Perović, da je i danas najžešći glasnogovornik antisrpskog režima u Crnoj Gori. I jedan od tvoraca takozvanog crnogorskog jezika. Čovek koji mrzi Srbe iskonski. Čekaj, to profesor Perović koji je vlasnik vijesti, koji je bankar, koji je zaradio... Milenko Perović predaje na Novosadskom univerzitetu. Znači, uzima pare od građana Srbije da bi širio mržnju prema Srbima. Dobro, Srbija je velika zemlja, veliki narod. Ovde je dozvoljeno sve. Demanti su dozvoljeni kod nas u studiju, svi su podmeni, koji su se osjetili prozvani. Hvaliti Srbe, za to možda se pravi. Ništa od izbora, Gorane? Ovaj put ne, ja sam došao sa decom, došao sam da malo se opustim, da se malo relaksiram, ali dočekalo me. Dočekalo me to što me dočekalo. Da je Miša Vacić neka ozbiljna šarža u Srbiji, da oko njega ima na desetine tih džipova. Kad si video njegov vozni par, čekaj, ti si rešio da ne učestvuješ na izborima s njim, dok ne nađe džipove. Pa recimo, šaljivo se. Srpska desnica učestvuje na izborima... Sa koliko džipova? 14. Ne, to je bilo u Medveđi kako su izbrojali N1. Čekaj, 14. Ovde mora više. Šešelj ima bolje vodi partner, Šešelja sam vidio. Kad se ujedinite, bit će super. Čekaj, si video Šešelja? Da, da, pričali smo, bila je promocija knjige dela njegovog o Srebrenici. I to je interesantna stvar. S kim god da se slikaš u Srbiji, drugi ćete osuđivati, navijački gledati. Tako da... Evo, pokaži naslovnu stranu. Ispada da ste vi u koaliciji sa Šešeljom. Evo vas, trojice ste tu. Da. Šešelj, Goran i Miša. Dakle, kad se udruži vozni park, svih vas možda bude neki Luna park. Dobro, vozit će vas Šešelj. Dobro. Hvala najveće. Moramo da idemo na reklame, davno smo probili termin. Hvala najveće. Hvala.